Ante, pitanje za Igora, da li si ikad bio nokautiran kod Mirka na sparinzima? Pitanje za Petraka, što misli, da li Hrgoviću bilo bolje da mu je Leonardo ostao trener? Uf, papirna pitanja. Pozdrav iz Zanzibara. Pa ne me jebat, pazi, lik nas iz Zanzibara gleda. Ma vraga iz Zanzibara. Ne znaš koja je ekipa nas gledala do svuda? Mislim da nam je Sinke, ali tak, treća ili četvrta država Irska. Treća, e, baš sad, taj Zanzibar nek ode u susjednu ulicu pored one table i nek se slika i nek pošalje, evo. Evo, Zanzibar, ajde. Ako je tako istina, ajde. Evo, odgovorit ćemo na ovo pitanje, ako nije, nećemo. Evo, ja ću govoriti odmah za Hrgovića. Ajde. Evo, sad nek se nek pošalje, evo, pošalje sliku i odgovorit ćemo ti za Hrgovića odmah. Eto. A ovo za mene što je bilo? Da li si bio ikad nokautiran kod Mirka na sparinzu? Kako ne? Kako ne, kao ti? Kako nije bio? Evo, za Hrgovića mogu dati svoje mišljenje. Pošto znam jednog i drugog osobno i Lea je bio mi tu par puta u podcastu i Hrga je bio tu, mislim da ako neki odnos ne štima, da neće ni štimati u budućnosti, tako da koliko sam čuo iz razgovora, njihov odnos već neko vrijeme nije štimao, godinu, dve, tri prije toga, jednostavno su se ljudi nakon 11 godina zasitili jednog Marko, drugoga. To nije bilo pitanje. Kako nije bilo? Kako ni, pa nije. Pa pitao je da li mu je bilo bolje da je Leonardo ostao trener, znači odgovor jasno ne. Mislim da ne bi bilo bolje zato ako nisu se pod, ono, nije sad stvar ono što je bilo, nego šta ti misliš, da je bilo bolje da je trener ostao ili nije? Ne, da ne. Dobro. Pa ne.